do Prvog svetskog rata na ovom mestu je bila letnja rezidencija kralja Milana Obrenovića oslobodioca. 20. godina prošlog veka podignuto je ovo velelepno zdanje kao filijala Narodne banke Jugoslavije. 70. godina ovde se uselila Skupština opštine Niš. Danas je ovo sedište gradonačelnika i gradskog veća. Budući da je ova građevina podignuta kao filijala Narodne banke, sasvim je logično da je sastavni deo ove kuće i sef. Ali o ovakvom sefu površine 24 kvadratna metra javnost je tek nedavno saznala. Da bi se otvorio ovaj sef, potrebno je uložiti malo truda, potrebna je snaga. Ova vrata, pa po slobodnoj proceni, teška su tonu i po dve, što govori o velikom trudu i da se napravi ovaj sef u ovoj zgradi, ali govori o tome da se ovde nekada čulo nešto mnogo vredno, naravno novac. E, obratite pažnju na sledeći moment. Kakva je zaštita bila? Čist čelik, ova vrata inače napravljena u Beču, evo tu još uvek stoji ova tabla, najrenomiranija kuća za proizvodnju kasa i sefova. Ali zavirit ćemo ovde, postoje neke zanimljive stvari, mada je dobar deo materijala iz ovog sefa preseljen tamo gde mu je mesto u istorijski arhiv, ali ovde još uvek ima nekih zanimljivih stvari i uspomena iz prošlosti grada Niša. Fotoalbum, dakle, koji dokumentuje... Pa to je, molim lepo, Josip Broz Tito izlazi iz... Plavog voza, dakle, poseta Nišu. 71. godina. 71. godina. Fenomenalno, evo ga. Ma da li je moguće, pa to i te kako jeste veliko blado. Evo Jovanka. Tako je. Jovanka, delegacija vojske, ali tako? Naravno, uvek. Idemo dalje, fale neke fotografije tu. Ne, nego je malo vremenom izgubilo, po jedna je u ovoj... A, po jedna. Da. E, ovo je sednica, ovo je na univerzitetu. Na univerzitetu, tako je. U praksi u to vreme je bila uvek da kada veliki zvaničnici dolaze u posetu našem gradu, idu na univerzitet obavezno. E, samo trenutak, ovde je Jovanka mlada. Tu se vidi ona razlika u godinama. Tako je. Jovanka, ovo je rektor tadašnji. Tadašnji rektor univerziteta. To je Niši 78. Niš 1978. godine. Parking. Ne, centar grada, parking. Ma dalje moguće. Da. Centar grada, parking, ispred samog hotela Ambasador. Tako je. I šta je tu parkirano? Jedna buba? Buba, zastave, evo ima Lada, Fijata starih. Škoda. Škoda. Sećamo se te 84. godine, te čuvene olimpijade u Sarajevu i sećamo se da smo vazdan ponovo Jugoslaviji nosili neke štafete. Tako je upravo jedna od štafeta koja je nošena ovde u gradu Nišu, dakle, koja je imala plamen sa te čuvene olimpijade, je prolazila i ovde kroz naš grad i ovo je ovo jedna od uspomena koja nam je ostala na ta vremena, koja je ovde u sefu i koja se čuva. Ma gde da čovjek baci pogled u ovom sefu, uvek naiđe na neki deo naše istorije, ne tako davne istorije. Pa, ako bacimo pogled gore, vidjet ćemo još uvek zapečaćene glasačke listiće iz 1996. godine. Dakle, oni su zapečaćeni ovde i oni tu stoje kao, prosto kao istorijski podatak jedan, iako mi više nemamo obavezu čuvanja tih listića ovde zbog svega što se tada dešavalo. Pretpostavljam da je to razlog što su oni dan danas ovde, inače zakonske obaveze više što se toga tiče ne postoje. Ne postoje. Putovali smo malo kroz vreme i priču nismo završili. Još mnoge pikanterije, ali drugi put.